99 zabata domet. 10 minuta je prošlo nakon ponoći, publika na letnjoj pozornici gleda film Plavi voz ili ti Blue Train, ukoliko vidite i taj naslov negde u bioskopu, slobodno pogledajte, to je to. A ja moram da kažem da mi je jako drago i da mi je jako prije što mi večeras zavide sve žene koje slušaju radio, a boga mi i svi muškarci. Gošća nam je prvo bila Ivana Jovanović, lepši deo glumačkog para godine, a sada muški slobodno mi zavidite, jer u mom studiju ovde na letnjoj pozornici gošća je Lena Bogdanović. Dobroveče, čao i šta reći na ovakvom uvodu, divno. Ništa nisam slagala, pričam samo istinu i samo činjenice. Hvala. Igraš u filmu Plavi voz, igraš i u srpskom filmu, znači dva ostvarenja ove godine. Reci mi, koji film ima bolji odziv? Mislim, ono što ti znaš, ono što su tebi rekli prijatelji, publika kada priđu. Pa ne mogu se poroditi s obzirom da su u pitanju dva potpuno različita žanrovski ostvarenja i nekako su od početka imali i drugačiji put. Srpski film je prvo prikazan na festivalu u Teksasu, u Ostinu. Nakon toga je krenuo menosene festivale u Stockholm, sutra ili preko sutra je premijera u Londonu, bio je na Cinema City, bio je u Sopotu, evo sada je u Nišu, ali je nekako malo više, bolje mu je plasman u inostranstvu za sada, kritike su sjajne, ne znam, neko mi je ispričao da je video na indonežanskom forumu raspravu o scenama iz srpskog filma, plus što su u filmu pisali Variety, Hollywood Reporter i svi vodeći svetski filmski časopisi, a Plavi voz je opet meni posebno drag, s obzirom da sam njemu radila i kao koproducent zajedno sa Natašom Milojević, mojom koleginicom. Krenuli smo od Cinema City-a, pre toga smo imali jednu projekciju u muzeju 25. maj, što opet je simbolično i vezano za naš film. I tek sad, zapravo nakon Sopota, Vrnjačke banje i Niša krećemo da prikazujemo film i pozivi će verovatno tek uslediti. Tako da u tom smislu verujem da svaki film ima svoju publiku i da eto, oni koji vole srpski film će smatrati da je taj način filmskog izraza bolji, a opet jako puno ljudi vidim po tome kako publika reaguje, čak i večeras pošto sam malo špionirala, vidim da im se jako dopada Plavi voz i to mi je baš drago. Da, da je totalno različite tematike i onda kada vide isto glumicu u oba filma, onda shvate šta je u stvari glumac i šta je prava moć transformacije. Upravo tako, to je srećna okolnost koju može da ima glumac, odnosno glumica, to je da radi, da dobija različite zadatke i da mu se ne desi da bude, kako mi to volimo da kažemo, strpan u fioku ili u neku vrstu faha, nego da ima prostora da istražuje. A mislim, to koliko su različiti i srpski film i Plavi voz, toliko su različite i uloge koje igram i ja sam srećna što je mi se to desilo u nekom kratkom vremenskom periodu. Eto, ko sad ode da gleda danas i sutra, vidjet će dve potpuno različite žene. Obe su Lena Bogdanović, samo prikazuje svoj talent na dva različita načina. Direktorka škole u Plavom vozu, to je čisto da znate, a kako je bilo vratiti se u te 80-te? Pa zabavno, mislim zabavno, pre svega ja nešto malo pamtim tu epohu, poznam dosta recimo filmove iz tog perioda i modu i onda mi je bilo zanimljivo prvo to u tom vizualnom planu, a drugo prosto je na nekom istorijskom, jer 80-a jeste bila u nekom smislu i prekretnica. Jedan mit se završava i kreće se u nešto drugo, u neke možda ipak malo manje srećne godine nego što su bile te pod u Titovoj Jugoslaviji. Da, pogotovo što se svi pričaju o tome kako se fenomen Tito sada na različite načine vraća u modu, pogotovo što ovi mladi ljudi nisu, tada su bili ili jako mali ili se još nisu rodili, pa nemaju ta sećanja, nego imaju samo onako neki opšti utisak. Kako je bilo raditi sa baš sa tim mladim ljudima koji se ne sećaju tog perioda? Pa jako, eto, to smo baš razgovarali kako izgleda ta romantika, recimo udvaranja devojci bez SMS-a, bez mobilnog telefona, uz neku potpuno drugačiju za mene sjajnu muziku tog vremena, u školske igranke, eto, mi imamo jednu baš u filmu prikazano. Pa meni je bilo divno, prosto. Svi oni su se jako lepo pokazali i mislim da su pred njima lepe karijere, sad ne zvučim otrcano, ali stvarno, ono, svako i od
manjih uloga pa do naših protagonista. Mislim da su svi pokazali jako zanimljive glumačke boje i mogu da ih pohvalim da je jako lepo bilo sarađivati sa njima, da su jako lepo vaspitani i kulturni, što je u današnje vreme ogroman kompliment za mladu generaciju. Bili su posvećeni i bili su stvarno sjajni. Ajde da se dotaknemo malo i srpskog filma koji će niška publika moći da vidi u Domu vojske 25. na 26. Pola sata nakon ponoći. Da, da. Kada si pročitala scenariju i kada si shvatila o kakvom se filmu radi, da li si bar na trenutak razmislila da li da ga prihvatiš ili si odmah rekla ovo je dovoljno veliki bum i idem to da radim? Pa ta bila je ova druga varijanta, ali zato što poznajem dugo Aleksandra Radivojevića, jednog scenarista filma, i on je meni pričao ranije o tom scenariju. Čak smo i razgovarali o toj ulozi koju je meni namenio, a koja negdje kad sam pročitala mi se najviše i dopala, tako da ja nisam imala dilemu. Ja sam prosto znala, jedino je bilo pitanje koga će Aca da nađe da to izrežira tako kako je napisano, i to mi je malo bilo strah. Međutim, kad sam upoznala Srđana Spasojevića, shvatila sam da on pravi čovjek za to i da su oni zapravo idealan tandem da otvore za sve i da prosto to zaista bude onako kako je napisano. Taj scenario imao i svoj, to se zove storyboard, dakle svaki kadar imao pripadajuću sličicu i bilo je jako, sa jedne strane, osim što je bilo naporno snimanje i što su karakteri bili negde teški, ali je bilo lako otići jer sve smo znali unapred šta ćemo raditi i kako će svaki kadar da izgleda. I to je prilično veliko olakšanje za glumca, ali smo imali prilike dugo da se bavimo nijansama karaktera, jer ovo drugo je bilo već rešeno kako će da izgleda i mizansenski i vizualno. Tako da, interesantno. Da ponovim još jednom, da podsjetim, ukoliko niste zapisali, slušalci, 25. na 26. u Domu vojske, pola sata nakon ponoći. A ono što ćemo verovatno imati prilike da vidimo od jeseni, to su Žene sa Dedinja. Pričali smo, nekoliko protagonista te serije gostovalo kod nas u našem studiju i pričali smo o tome kako je šteta što je jedna takva serija koja je započela s takvim entuzijazmom i sa velikim bumom prekinuta naglo posle 8 snimljenih epizoda. I već smo se dogovorili, recimo, sa Draganom Mićanovićem da pišemo peticiju nakon tih 8 epizoda da se nastavi snimanje. Pa slušala kako sam. Kako je bilo snimati takvu seriju? Slušala sam baš kad je ovaj Dragan pričao, ja sam prolazila, a mi inače, mislim, naročito ženski deo, naš četiri, Maja, Irena, Anđelka i ja, kad god se nađemo, pa dobro, i Dragan je tu sa nama kao peti lik, i onda šta će biti, kad će se nešto čuli, kad će. Mi mnogo smo se vezali radeći tu seriju, mnogo nam je bilo lepo i ja mislim da kad tako više dobrih energija postoji na jednom poslu, da to mora da rezultira ovako sjajno kao što je ispalo. To mogu da kažem pošto sam odgledala do sada montiranih 8 epizoda i mislim da će to zaista da malo promeni pomeri standarde naše televizije i da će stvarno da se jako dopada jednom širem spektru publike. Iako ona na prvi pogled ne izgleda kao da je za sve ukuse, ne volim poređenje, to je se pojavilo u početku sa Očnim domaćicama, zapravo to nema veze, to je licenca jedne holandske serije koja se zove Žene iz Hoja, dakle isto iz jednog elitnog kraja u Holandiji, tako da zapravo osim što postoje četiri junakinje, nema, prestaje svaka sličnost i sa Očnim domaćicama i sa Seksi gradom, nego to je tako se prosto zapatilo. Da, to je to. Da, tako da jako sam srećna što sam radila na tom projektu i nadam se da će uskoro da se prikaže. Mislim da su završni pregovori u toku, eto, koga zanima može da vidi na YouTube-u, ima nekih malih inserata čisto da zagolica maštu, ali mislim da će se ove jeseni tom krenuti i da će se nastaviti dalje. A što se filmova tiče? Pa imam nekih planova, ali od jeseni, tako da ih ne ureknem prosto. Ali za sada snimam isto jednu lepu stvar, a to je remake dečje serije Na slovo na slovo, čuveni Miće Jačim. Sad, da. Raznežila sam se skoro. Da, stvarno divno, divni songovi, divne priče, eto, ko se seća, zna i bit će mu drago, ko ne zna imaće prilike da se upozna sa tim divnim svetom junaka Duška Radovića i da pritom nešto i nauči. Tako da, eto, dragi moji, možda niste verovali i možete da vidite Lenu Bogdanović u
u 10 različitih uloga sa 10 različitih lica. Ali to je ono što pravi glumac treba da posjeduje. Pa hvala vam i moram da kažem da mi je drago. Evo, ja sam zapravo bila bih četvrti put za redom u Nišu, s tim da sam prošle godine propustila Đavolju varoš, nisam bila ovde, bila sam na putu, ali eto, uvek volim da dođem i uvek se obradujem i uvek se lepo osjećam ovde. Stvarno, Niš ima nešto posebno, ovu letnju pozornicu i ovu divnu publiku. I evo sad, mi smo drugi film po redu, već je kasno, ali mislim broj ljudi se ne smanjuje i stvarno, zaista divna jedna reakcija. Eto. Onda želimo da nam dođeš u Niš sa filmom ili bez njega. Sledeće godine, a i ovako. Lene, hvala ti puno. Hvala i tebi. Slušate City Radio na 99.9.